Da li ste čuli za čuveni istorijski podatak koji sam sad izmislio da su stari Zaječarci dobili ime po tribalima koji su nekad bili tetovaže? Razmislite o tome. Stigli smo u Zaječar. Ovde ljudi ne vole da dan gube, pa nećemo ni mi časiti časa, već idemo odmah u potragu za našim takmičarima. Pravila kviza, dve runde, tri vrste pomoći, 15.000 dinara maksimalni iznos koji možete osvojiti. Vreme je naravno ograničeno, imeri se štopericom, jer ja sam Uroš Jovčić, a ovo je Štoperica. Gospodin Pašiću, samo da znate, vaš sin Rada nas je mnogo maltretirao 930. kad je trebalo da igramo protiv Jugoslavije, pa nam je onda odvajao ribe u kasinu i sve to kako ide. Ali nema veze, oprostili smo mu. Zato mu je pola voda policije skupljalo zube po pločnicima. Eto, vidimo se u Beogradu, sve najbolje. Idemo dalje, idemo da nađemo takmičare. Gde ste, lepe mlade dame, ste dobro? Poštovanje, uživajte u danu, uživajte. A ja idem u potragu za takmičarima za danas, možda i takmičarkama, ne znam. Ne znam, vidjet ćemo. Valjda. A, 18, ne, 18 godina. Ćao, mlade damice. Mali majstore, čao, gde si? Nemaš 18, pitao bi tebe. O, damo, ja svinjam, dobar dan, izvinite, molim vas što uznemiravam. Ja sam Uroš. Drago mi je Anja. Drago mi je Anja. Anja, moram te pitam nešto. Dobar. Da li želiš da učestvuješ u kvizu? Molim te, reci da. Jo, ja sam vas gledala toliko. Toliko puta? Puta, da, dobro, može. Može, divno, divna si, možemo na ti? Može, može. Može, to smo generacijski, znamo se što se kaže. Hvala ti puno, toliko je. Da li znaš pravila? Pa, poznata su mi jesu, ali možda ne bi bilo loše onako ukratko da sad ću sve da ponovim ja, idemo mi ka dole da nađemo pomagače, a ja ću ti usput reći ovako. Sad smo u prvoj rundi. Dobro. I tu imaš tri pitanja koje su vrlo lagana, ali ne odgovaraš ti, nego neko umesto tebe odgovara. Dobro. Nađemo nekog ko se nekada naljutio dok se igrao igru Ne ljuti se Covec. Ja. Ej, desi, treba pomoć? Pa ko je to pao? Pa, si se razbio, jel si dobar? Ha? Baci kosku. O, koliko si jak, čekaj. Pa bravo. Vidimo se. Hoćemo opet. Još, hoćemo još. Ode, pao kaže. Ode. Dakle, ovako, znači, tri pitanja lagana, neko ko se ljutio u igri, ne ljuti se čoveče. Ko se neka tu naljuti, on može da nam pomogne. Dobro. Posle ta tri pitanja, za garantovana suma 3000 dinara, onda idemo u rundu broj 2, gde imaš 6 pitanja, tri vrste pomoći, svako pitanje po 2000 dinara, ukupno možeš uzeti 15, dobro. Sigurno je 3, tako da može. Može, ajmo, igramo se. Igramo, ajmo, pa, to volim da čujem. Znači, sada tražimo nekog. Nekog da nam pomogne, sad će mlada dama da nam pomogne. Dobar dan, mlada damo. Mora pomoć jedna da padne, pa ja mi joj moram to da pitam. Da li ste se nekad igrali igru onu Ne ljuti se čoveče? Jesam. Jeste se nekad ljutili dok ste se igrali? Jesam. Jesam, pa i ja isto pravda gleda. Pa se ovako. Koliko godina ima 3 veka i 2 decenije? 320. Pa bravo, divni ste, hvala vam puno. Ozbiljni ste, hvala, sve najbolje, prijatno, hvala. Dobar dan, damo, ja se izvinjam, jel može jedno pitanje za vas? Da li ste nekad igrali igru Ne ljuti se čoveče? Jesam. Jeste se nekad ljutili dok ste igrali? Pa moram malo. Da vas pitam, kako se u špilu zove karta sa likom dvorske lude? Joker. Joker je tačan odgovor. Divni ste, hvala vam puno, izvinite na smetnji, sve najbolje. Uspeli smo opet. Još poslednje. Još poslednje. Au, ali poslednje je najteži, pa vi šta kaže. Teško je. Baš je teško. Sad ćemo da vidimo ko će nama da pomogne. Gospodo, može pitanje, samo brzinski, jeste nekad igrali igru Ne ljuti se čoveče? Iha! Jeste se ljutili dok ste igrali? Malo. Uvek. Da vas pitam, da li znate kako se na slovo T, na slovo T zove prostor gde ljudi dižu tegove i trče po spravama? Na slovo T, kako se zove? Kako, kako? Teretana. Teretana, hvala puno, divni ste, izvinjam se na smetnji, uspeli smo. Uspeli smo, nekad mi je jako, mislim, ne mogu reći glupo, ali jeste, jurim ljude, oni neće. Da, sam mislila da sam napadan i nije lako. Majke mi, bude mi malo onako, ali nema veze, bitno je da si ti uzela 3000 dinara, da je to tvoja zagarantovana suma i da mi sad iz ovih stopa idemo u rundu broj 2. Ajmo! Evo nas, dami i gospodo, dugo očekivana runda broj 2. Trebalo je samo 5 sekundi mi da se ovde nađemo. Ha!
Da li ste zaboravili Anju? Niste. Tu je sa nama spremna da odgovara na pitanja kako je Anja. Odlično, odlično. Znači, treme nema? Nema, treme možda malo, ali... Malce, ali to smo u prvoj rundi atmosfera, to svi gledali se treme. Pa jesmo, hvala, jesmo. Znači, sad je pozitiva? Jeste, pozitiva. Konstruktivna? Tako je, idemo, pa šta bude, kako to! Bude. Može. Može, spremna sam. Idemo na prvo pitanje, kao zapeta puška. Ajmo, pazi ovako. Uf, pitanje iz sporta. Gde nađe sport, a? Baš gde prvo pa muško. Gde si našo sport? Ali, veruj mi, znaćeš. Dobro. Pazi ovo. Na kojoj poziciji u timu igra fudbaler čiji je dres drugačiji od saigračevih? Vreme sad. Na poziciji golmana. Pa bravo, Anja. To je golman, pozicija golmana. On jedini inače sme da pipne ove loptu rukom. Loptu jeste, da. Tako je, ovi ostali sve malo pika pika, on može da se hvali. Idemo na drugo pitanje, može? Može, spremna sam. Ok, pazi ovako. Jedno malo pitanje iz umetnosti, a? Kako ti to stojiš? Umetnost. Pazi ovo. U kom gradu se nalazi najveći muzej umetnosti u Evropi? Vreme sad. U Parizu, to je Louvre. Pa ka, vidi, sve zna, Anja, bravo, u Parizu, to je Louvre. Jeste. Najveći muzej umetnosti u Evropi, a verovatno i u svetu. Što kaže, najpoznatije po čuvenoj... Mona Lizi. Pa Mona Lizi, da. Bravo, pored svih neprocenjivih tamo ovaj slika, dela, skulptura i svega čega već da. Nema. Tako je, bravo, mlada damo. Dobro. Molite mi samo reći pre ovog trećeg pitanja, šta radiš, čime se baviš, studiraš, radiš? Studiram, ja sam student Visoke medicinske škole u Čupriji. Znači, Visoke medicinske. Rukovni radiolog, da. Da. Radiolog? Jeste. Divno. Treća godina, pa znači, zadnja poslovna. Znači, treća godina, još sedam i da radiš. Treća godina, još jedno 15, pa... Ako imam sreće. Ako imam sreće, bukvalno ako imaš sreće. Ali ja ne znam kako sam te ovo se tako namestilo da te pitam, pošto... Evo, sad ću samo pročitati treće pitanje, sve će ti biti jasno, on je moj smeh od malo pre. Pazi ovo. Kako se zove protein za prenos kiseonika koji se nalazi u crvenim krvnim zrncima? Hemoglobin. Jesi sigurna? Sigurna sam. To je tačan odgovor, Anja! Morao sam malo sada tačno, izvini, molim te. Prosto ću biti medicinski radnik, nema tu što kažu popuštanja. To je provera. Hemoglobin je tačan odgovor, bravo. Može odmah na sledeći? Može. Pazi ovako. Koji slatkiš je pravila komšinica Dušica? To je Milena Dravić u seriji Metla bez drške. Vreme sad. Joj, to stvarno ne znam. Mora da zaustavimo i da uzmem neku pomoć. Koji ćemo? Preskoči, pretraži, olakšaj. Pa ajde, preskočit ćemo to, pošto baš ono, ne baš znam. Baš ne znam, da preskočim. Ne znam uopšte. Inače, ili pratiš možda domaće serije, pa, filmove? Pa pratim, da, da. Ovo je malo starija naša serija. Da, to nisam, stvarno ali to nisi stigla znam, da ispratiš. To. Ništa, vraćamo sekunde, dobro. Preskačemo pitanje. Ja ću ti reći pravi šnenokle. Dobre, šnenokle to. Pravi, Milena Dravić, da. Ako budeš nekad stigla, uzmi, pogledaj, ovo nije loš serica. Imaju super ovaj, uvodnu tu špicu, ovo ono, super pesmica i ništa. Dobro. Malo je dečije, ali ja sam im obožavao. Ništa, idemo dalje, može? Može, spremna sam. Pitanje je broj 5. Iskoristili smo jednu pomoć, imamo još dve. Još dve pomoći, okay. Dobro. Kako se zove reljefno pismo za slabovide osobe? Vreme sad. Znaš šta je? Znam. Samo kako se zove. O, napada me nešto. Samo kako se zove. Imamo i pomoći. Imamo da ti olakšam ili da pretražimo. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3... Pretražit ćemo. Aoo, na 3 sekunde. Ne mogu stvarno da se pretražimo. Setim. Daj da vidimo taj pretraživač. Baš. Šta nam on kaže? Izvolite. Kaže, kako se zove reljefno pismo za slabovide osobe? Može, može, spremna. Tako, spremna sam. Pozor, sad! Kako se zove reljefno pismo? Brajevo pismo, eto. To odmah izašlo, nisam, a? Da. Jesi imala negde u glavi? Imala sam u glavi, gledala sam jedan članak o tome, ali ne znam da li je trema, ništa da se malo, setim. Ali nema veze, nemoj ti ja dobro. Se brineš. Tačno si odgovorila Brajevo pismo, to je to, nemoš da kada, sve je super, pretraživač nas nije prevario, nije nas lagao, nije nas odveo u mislead. I mi imamo još jedno pitanje do kraja. Jedno pitanje. Poslednje pitanje kad olakšavam zna da bude teško. Joj, Vašo! Ali aj, sad ćemo da vidimo. Restartujemo štopericu, poslednje pitanje za Anju. Kaže ovako.
Ozzy Osbourne. Što za Ozzy Osbourne? Nisam, iskreno. Je bio član kog benda pre solo karijere? Vreme sad. Joj, Ozzy Osbourne, čuveni. Ozzy Osbourne. Jedan lik Ozzy Osbourne. Ima i čerku Kelly, aha, i sina, i suprugu. Velika faca, Ozzy Osbourne, stariji je lik. Aha. Aha, Ozzy Osbourne. Ako ne znamo, ćemo pomoć, pa šta ćemo? Pa da, pomoć. Da, pomoć. Ajde. Pomoć, pa šta bude. Šta bude, neka ako bude. Uspem, ako uspem. Ako pogodiš, evo, ja ću ti dati ovaj 4 ponuđene odgovora, dobro, samo jedan je tačan. Znači, Ozzy Osbourne Ozzy je čovjek muzičar. Dobro. E. On je bio član kog benda pre solo karijere? Da li je to? Pre, znači, da, solo. Znači pre, on je onda nastavio solo karijeru. Solo sam, jeste, dobro. A pre toga je negde pevao. U bendu, jeste, dobro. U kom? Pazi ovako. Kiss, Black Sabbath, Deep Purple ili Rainbow? Vreme sad. Uf, uf, uf. Pazi. Kiss, Black Sabbath, Deep Purple ili Rainbow? Kiss, Black Sabbath, Black Sabbath, Purple. Pa šta bude? Da kažeš Black Sabbath. Black Sabbath. Znači da mu je to odgovor, pa nek ide sve u đavola. Nek ide sve. Aaaa, kraljice! Pa Black Sabbath je tačan odgovor! A? Ja ne mogu iskreno imati sreće. Mora neko da ima i sreće, zato što sreća prati hrabre. Tako. Bravo, 25% su bile šanse. Black Sabbath je tačan odgovor i ti si zaslužila 13.000 dinara. Evo, izvoli, Anja, divna naša. Hvala, stvarno mi je zadovoljstvo bilo da učestvujem. I meni što si ti bila takmičar naš. Molim te, prebroj da vidimo negde da se nismo zabrojali, da nešto nismo pogrešili. A? To je to. To je to. Black to Sabbath. To. Nagrada je tu. Hvala ti puno što si učestvovala. Nek si živa i zdrava. Drž se, takođe, u zdravlje da potrošiš novac. Sve najlepše. A mi se vidimo. Vidimo prijatno se, najbolje. Čao. Eto, ljudi moji, ste videli? Mora malo i sreće tu da umeša svoje prste. Idemo dalje. Ako ne znate gde smo, a sigurno znate, ne mislite da vas nešto lažemo, pa grad Zaječar, ljudi moji, pročitajte lepo, GRADZAJEČAR. Tu smo, idemo u potragu za našim takmičarima da vidimo ko želi da se igra kviza. Dobri gospodine, hoćete vi da učestvujete kviz štoperica? Dobro, možete kažete slobodno, nije maca pojela jezik, možda jeste, ne znam. Dame i gospodo, dame moje, izvinite, hoćete da učestvujete štoperici, ne? Gospodo, hoćete vi neko štoperica kviz? Osvojite pare, nije šala, stvarno. Dobro, hvala, hvala. Hoćete vi, dobri gospodine, hoćete vi, dobri gospodine, da učestvujete u kvizu štoperice, uzmete pare. Pa nisam nešto prikladno obučen. Ma kakvi, najprikladnije moguće, što fali, crno elegantno. Pa što da ne? Ja sam Uroš. Miloš, drago mi je. Drago mi je Miloš, eto, doma su nam slična imena. Da, da. Da li ste nekada gledali možda kviz štoperica? Jesu, naravno. Jel, da li znate pravila? Pa otprilike. Otprilike. Dakle, ovako, Miloše, idemo sad u rundu broj 1, gdje imamo 3 lagana pitanja, ne odgovarate vi, nego odgovara neko umjesto vas, a taj neko mora da se bavio pre nekim sportom. On će da pomogne, kad pomognu, 3.000 dinara zagarantovano, idemo onda u rundu broj 2, 6 pitanja po 2.000 dinara, ukupno 15, 3 vrste pomoći, da, pa ćemo vidjeti. Da, može? U redu. Da krenemo. Ne, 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 ajmo, samo da vidim s mojom braćom, gdje ćemo da nađemo pomagače ovdje, braćo moja, šta mislite? Gde ima ljudi, gde? Hoćemo ka tamo. Ajmo, da pređemo ulicu. I u kafiću ćemo svratiti, što da ne. Pazimo da nas nešto ne zgazi ovde. Može za vas, gospodine, pitanje? Može, brzinski ćemo. Pazite ovako. Da li ste se nekad bavili nekim sportom? Jesam. Odlično, pa sad ovo. Po kom gradu je Zaječarska gitarijada dobila ime? Pa po Zaječaru. Pa tako je, lako pitanje bilo. Hvala vam puno, divni ste, sve najbolje. Hvala. Dobri Miloše moj. Da. Prvo pitanje je dobro bilo. Yes, idemo sad na ostalo dva. A, lepo, Boga mi, sad ću da imamo. Zašto da ne, da vidimo. Da li će dama da nam pomogne? Možda ona. Deluje kao da se bavi sportom. Da, zvonu deluje. Dobar dan, damo, izvinite, samo ako može pitanje. Kratko idemo odmah, samo da se pitamo, jeste se bavili nekad sportom? Ne. Ne, dobro, hvala. Može za vas, gospodine, pitanje jedno. Da spitam, da li ste se bavili nekada sportom? Da. Odlično, pazite ovo. Kako se zove organ smešten u lobanji čoveka? Vreme sad. Mozak. Mozak je tačan odgovor. Divni ste, pomogli ste Milošu, a mi idemo dalje. Hvala puno, hvala puno. Da vas pitam, da li ste se nekada bavili sportom nekim? Bavio sam se građevinarskim poslom, to je kao sport. To mu dođe kao sport. Kačim se od jedna 7-8. Isto, i moj deka, pravo da vam kažem. A nešto, fudbal, košarka i to? To ne. Ne? To su glupi ljudi koji idu po loptu te čupa budale. Dobro, šta ćete? Dobro, tako vi mislite. I oni se smeju, ovi
Pa mane da snimate ovaj brej. Ovo je za kviz, ali ništa, hvala vam puno, idemo mi dalje. Sve najbolje. Ima učenici 18 godina? Ne znam, sve ćemo da... Gde ste učenici ili ima neko 18 godina od vas? Evo ga. Jedno pitanje. Da pomognete Milošu. Pa da. Može. Može. Ako nema, a imenjak, ako ne pomogne imenjak, upa. Teško je pitanje, ali prvo ću pitati. Da li ste se nekad bavili nekim sportom? Pa jesu. Okej, to je prvo pitanje. A drugo, u koje doba godine se tradicionalno polazi u školu? 1. septembra. Okej, koje je to doba godine? Pa... Šta je? Proliće. Šalim se, jesu. Jesen, u septembru. Leto. Čekaj sad, ajde sad, da vidimo. Konačno odgovor, neka bude. Leto. Ajde, leto, brate moj. Pa septembar, leto ili nije? Može, sve okej, podržavamo. Volimo da se šalimo i mi smo ljudi od šale. Divni ste, momci moji dragi, pomogli ste Milošu. Prva runda gotova, mi idemo u rundu broj 2, a vi možete da nas gledate, a? Možemo. Ajmo, Miloše, ajmo. Dame i gospodo, dobrodošli u rundu broj 2. S nama je Miloš, bilo su cupetete. Miloše, odmah nismo ni krenuli, a već tu ja krećem da trokiram. Šta će li biti posle? Vidjet ćemo, igramo se što kažu. Igramo se što kažu, ali bitno je da smo mi tu, da je prva runda gotova, da smo tu u rundi broj 2. Treme, nema? Pa nema. Nema? Nema. Znači možemo da se igramo? Da, igramo se, naravno. Idemo, pitanje broj 1. Može? Može, naravno. Od kog sastojka kolač tiramisu dobija specifičan ukus, vreme sad. Da li to znate možda? Jedete kolače, pravite kolače. Slabo. Slabo, dobro. Ste čuli možda tiramisu? Pa čuo sam. Dobro. Čuo sam, ali... Sad ima jedan sastojak specifičan, ima ukus zbog jednog sastojka. Da li može još... pomoć? Može pomoć? Pomoć ćemo vaša. Pomoć? Moju, da olakšam. Da. E, ja olakšam da kažem. Ako ja ću vam dati dva ponuđena. Ovo i vi da kažete. Znači, od kog sastojka kolač tiramisu dobija specifičan ukus? Da li je to od mandarine ili od kafe? Vreme neka krene sad. Ja bih rekao da je od kafe. Od kafe. Da li je to vaš? Nisam siguran 100%. Ali da kažemo da bude kafa konačno. Da, kad već mogu da izaberem jedan od dva. Znači neka bude kafa. Neka bude kafa, nisam siguran. Niste pogrešili, Miloše, kafa je tačan odgovor. Bravo, hvala publiko, hvala, divni ste, hvala. Bravo, tiramisu. Kafa se doda, ima taj specifičan ovaj ukus. Ovo je ti možda kolače sa kafe. Sve mi je u glavi bio cheesecake ili nešto. Nije nešto vezano za to, ali... Čuo sam za njega, nikad nisam probao. Pravo da kažem, ja možda jesam, ali ne mogu se setim, pošto ja ne volim mnogo kolače s ukusom kafe. Okej, imate još dve vrste pomoći. Da. I to je to? Može? Još samo 5 pitanja. Da, naravno. Tek smo na početku. Da. Idemo, sekunde su tu, pa kaže. Pitanje broj 2. Kako se na slovo R nazivaju jednim imenom kornjače, gušteri i zmije? Vreme sad. Na slovo R. Ja bih rekao reptili. Da li je to vaš konačan odgovor? Konačan odgovor. Reptili. Tačan odgovor, Miloče! Malo je bilo sad obrana, ali bravo. Da radi se malo, nisam baš bio 100% sigurno. Sam mi rekao, ja bih rekao. Ali jeste, da, reptili. To su reptili. Tako je, igramo se, pa mora malo i da na sreću, što se kaže. Naravno. Ali znanje je tu, dobri ste, Miloše. Idemo na pitanje broj 3, može? Može, naravno. Malo sad da krenemo, što kažu, na geografiju. Zašto da ne? I na floru i faunu. Pa da vidimo. Sad ću vidjeti šta nas čeka. Pazite ovako, pitanje broj 3 za Miloša glasi. Kako se zove najviši vrh planine Kopaonik? Vreme sad. Vidimo kako se zove. Ja bih rekao Pančićev vrh. Da li je to vaš konačan odgovor? Konačan odgovor, neka bude. Sigurni ste, 100%. Pa nisam siguran 100%. Ali da bude Pančićev. Pančićev vrh, mislim, a? Pa neka bude. Pa to je tačan odgovor. Ma Miloše, Miloše, bravo. Ja pokušavam malo da vas bunim, prosto čisto budem ono zanimljivo. Pokušavam nešto, sve neka alternativa možda, nešto postoji neki drugi. Čudno je jako da, iako znate, realno, ja da znam nešto 100% tačno, kad su kamere, kad je pitanje, kad neko sad malo sumnja kao da li je to, odme čovjek u fazonu, možda je neko trik pitanje, možda je, ali ne date se, Miloše, svaka čast. Uvijek postoji neka sumnja, nisam baš 100% siguran. Ali vi ste ovde bili super. Pančić je vrh. To je najviši vrh Kopaonika. Inače, znate da je dobio taj vrh naziv po velikom našem botaničaru i lekaru Josipu Pančiću. Inače, je otkrio i Pančićevu moriku, autohtona vrsta koja se nalazi na obroncima planine Tara. I ovaj, eto, čovek, veliki botaničar, lekar, tako je, tako je. A gospodine Miloše, pre nego što krenemo na pitanje broj 4, šta vi radite, čime se bavite? Ja sam profesor istorije. Mi smo sreli tamo neke učenike, starije vaše, pa ste vi rekli, to su učenici, bivši učenici. U osnovnoj školi radim, da. Aha, divno. I kakvi su učenici, jel uče, jel imaju strpljenja, jel žele da znaju,
Jel vole istoriju? Vole. Pošto ipak istorija je magistra i ta est, jel tako? Tako je, što se želi. Ja se trudim da im bude interesantno. Da im ne bude dosadno. Da im ne bude dosadno. Da zavole predmet. Da. Maksimalno se trudimo. Restartujemo štapericu, idemo na pitanje broj 4. Može? Može. Malo idemo sad na mitologiju. To je neka vrsta istorije, možemo reći. Pa jest. To je. U suštini. Ovo ćete onda znati. Kaže, iz koje mitologije dolazi božanstvo Anubis? Vreme sad. On dolazi iz egipatske mitologije. A to je tačan odgovor, da više ne buni Miloša, nema ni smisla. Hvala, hvala publiko draga. Hvala. Tako je, iz egipatske mitologije. Inače, mislim da je Anubis bog smrti, balzamovanja, bog mrtvih. Tako je, Anubis. Kao šakal je. Kao šakal, tako je predstavljen. Da, da. Boga mi, Miloše, ozbiljni ste, ne znam šta da kažem. Pa, ovo je bilo samo jedno pitanje da sam ja pomogao, ostalo sve znanje na nivou. Pa, vidit ćemo. Sad ćemo vidimo do kraja šta će bude. Da. Restartujemo štopericu i idemo na pitanje broj 5. Pretposlednje pitanje, imate i dalje dve vrste pomoći ako se ne varam. Dve vrste, tako, da. Tako. Pa zvako. Kako se zvao ruski mistik sa dvora Romanovih koga je opevao disco band Bonnie M? Vreme sad. On se zvao Raspućin. O, ovo je bilo koji stopa, jeste sigurni? Siguran 100%, Grigori Raspućin. A da znate možda kako se zvao, a? Grigori, nisam siguran. Evo, vidite šta je profesor. Tačan odgovor, dobri moj Miloše, tako je. Grigori Raspućin. Raspućin je tačan odgovor. Misteriozno i nastradao, nažalost. Da, nastradao je misteriozno, tako je. Kaže, disco hit sa kraja 70. godina 20. veka, inspirisan likom i delom kontraverznog Raspućina. Ko će znati šta je sve Raspućin radio? Da, realno ne znamo baš sve. Kontraverzni lik, ali bravo, odgovor je tačan. Pa navodno je pomagao u lečenju prestolonasljednika Romana, Alekseja. Alekseja, Roman, eto. Koji je imao hemofiliju, bio teško bolestan. Ništa, idemo na pitanje broj 5. Svaka čast za znanje, svaka čast na ove informacije. Poslednje pitanje za vas i vi ste u velikoj šansi da osvojite 15, ako ne 15, onda sigurno 13.000, pošto imate opciju da preskočite pitanje. Da. Tako da vidjet ćemo sad. Ali, ne, mi nećemo ništa da tu bez veze malerišemo, nego idemo na najviši iznos. Poslednje pitanje, može? Da, imamo i pomoć Google. Tako je, imamo predraživač i imamo i preskoči. Da. Pa sad vi izaberite, ako vam treba uopšte. Može? U redu, hvala. Poslednje pitanje za Miloša kaže ovako. Kako se zvao nedavno preminuli gitarista grupe Van Halen? Vreme sad. Pa zaista ne znam, ja bi iskoristio bi zamenu pitanja. Nemamo zamenu, imamo pretraživač ili da preskočimo pitanje? Da preskočimo pitanje, to sam mislim. Može. Restartujemo vreme, da ne bi nam otišlo, ja ću pitanje da preskočim. Čuo sam za Van Halen, ali stvarno ne. I čuo sam i da je preminuo. Preminuo je gitarista koji se zove Eddie Van Halen. Eddie Van Halen je preminuo, ovo nije ni bitno, ja prosto sam vam rekao, vi ste preskočili pitanje, što vama dovodi vas u poziciju da ste osvojili 13.000 dinara. Miloše, svaka čast! Hvala. Svaka čast, što kažu, svaka čast, profo! Da. Izvolite, 13.000, što kažu, zeleno na plavo, prebrojte, molim vas, da se ja tu nešto nisam možda zbunio. A, jel ima sve to? Ima, ima. Oha, ima, što kažu, ima šuški. Ima, ima. Hvala puno, Miloše, sve najbolje. Da ste meni živi i zdravi, čestitam na nagradi, držite se, a ništa što kažu, učite lepo, deco, hvala vam na tome, pa se vidimo čemu nekom drugom priliku. Hoću, hvala lepo. Prijatno sve, najbolje. Eto, ljudi moji, profesor čovjek uzeo pare, a mi idemo dalje. Dame i gospodo, to bi bilo sve od naših takmičara za danas, a sada malo ja. Štoperica mi je dala 20 sekundi da vam dam neki savjet, a ja sam izabrao da vam pokažem life hack čišćenje belog luka. 20 sekundi, normalno, vreme sad. Koliko vam se puta desilo, ne možete da očistite beli luk. Pa to, treba vam dve plehane ove činije i beli luk. Prvo morate da razbijete te beli luk, da ga dobro da ga razbijete. Onda sad ovaj drugi deo isto unutra, uzmete ove dve. Ha! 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 Ha!